Poštovani gledalci, upravo počinje najnovije izdanje muzičke emisije Moj put do zvezda, a naš i vaš gost je Saša Mrkalj. Najverovatnije neki će ga poznati iz njegovog primarnog zanimanja, a ovi drugi iz ovog drugog zanimanja koje je znatno veselije. Saša, hvala ti na odvojenom vremenu i hvala ti za ovo divno gostovanje. Dobro nam došao. Hvala, bolje vas našao. Hvala na pozivu, draga Vesna. Meni je čast i zadovoljstvo da se ponovo vidimo, družimo i malo popričamo. A naravno, pevaćemo. Obavezno, i sviraćemo. Ajde malo da našim gledalcima predstavimo muziku kojom se ti baviš. Čovek si mlađih generacija i godina, a baviš se onom pravom srpskom narodnom muzikom, srpskom dvojkom. Pravo da vam kažem, to jeste moje opredeljenje. Znate, mislim da je harmonika jedno vreme zaista bila ugrožena. Boga mi, u centralnoj Srbiji je u jednom periodu bilo, kažem u jednom periodu, kratkom, hvala Bogu da je prošao, bilo retko videti harmoniku na veseljima. Ja sam se čak u jednom momentu zamislio hoće li harmonika preživeti i opstati. Hvala Bogu, to se desilo, sve se vratilo na svoje, sada opet nemamo veselja, nemamo kafane gde nema harmonike. Tako da je moj cilj i opredeljenje bavljenja muzikom upravo taj, čuvanje našeg nacionalnog identiteta, čuvanje harmonike kao nacionalnog instrumenta i naravno lepa, narodna, kvalitetna pesma. E, već kad smo dotle došli, ajde i našim gledalcima da ispričaš ono što si malo čas u ofu meni ispričao. Ti se muzikom baviš od ranog detinjstva i instrumentom. Tako je. Kada se je desilo to da si ti počeo i da pevaš? Pa evo vidite, ja sam sa 7-8 godina krenuo da sviram harmoniku, da učim kod svog prvog učitelja muzike Ljubinka Selakovića, da bi kasnije nastavio usavršavanje kod Miodraga Pajića, Paje. Ali vidite, ja sam eto učestvovao na mnogim takmičenjima kao dete, kasnije kao momčić, osvajao sam prve i druge nagrade na takmičenjima harmonikaša. 2015. izdao svoj prvi album sa 12 autorskih kola za PGP RTS sa naslovnim Eci Peci 5 s kolom. I onda u jednom momentu kaže meni veliki kompozitor narodne muzike i tekstopisac, čuveni Zoran Matić, koji je napisao milion hitova narodne muzike, počeo od Kraljice Tuge za Vesnu Smijanac, Što mi noći nemaju svanuća za Nina, pa do ovih najnovijih hitova, kaže, Sale, sinko, zašto ti ne bi bio harmonikaš koji peva? Ja, naravno, u tom momentu nisam hteo ni da čujem. Međutim, Zoran Matić je iskusan profesionalac. On je tačno znao apotekarski da odmeri šta meni odgovara i muzički, i vokalno, i senzibilom. I tako ja snimih pesmu Veličanstvena. Imaćemo prilike kasnije i da čujemo pesmu Veličanstvena. Eto, sam si spomenuo festivale. Mi smo svedoci mnogobrojnih priznanja koje si ti dobijao. A gde si sve učestvovao, na kojim festivalima? Ja volim festivale. Zaista mislim da su festivali pravi način očuvanja kvalitetne narodne muzike, harmonike. Tako da sam jako zadovoljan što se u poslednje vreme, kad kažem poslednje vreme, mislim na period od proteklih nekoliko godina, zaista vratili su se onako na velika vrata. Ponovo imamo Sabor narodne muzike, na kome sam učestvovao prošle godine. Ponovo imamo i druge velike festivale, kao što je to Festival Akord u Rumi u organizaciji Radenka Juroševića. Tako da se ja rado odazivam na festivalima i eto, osvajao sam eto nagrade. Negde to bude prvo mesto, kao sada u Rumi za interpretaciju pesme Život si mi promenila, negde to bude druga nagrada, kao što je osvajala Veličanstvena, jeli, negde bude treća, ali ja zaista ne gledam to baš tako, kroz prizmu nekog takmičenja. Ne, nema tu takmičenja. Ja volim jednostavno dobro druženje, dobru muziku, dobru pesmu. Kada odsviram, otpevam, volim da onako sa uživanjem poslušam šta su drugi pripremili. Tako da, ja kažem, jako sam zadovoljan što se vratilo to vreme festivala, da zaista možemo da izađemo kao ljudi, da otpevamo, da odsviramo i da na taj način čuvamo kvalitetnu narodnu muziku. Ja predlažem da upravo jednu takvu dobru narodnu pesmu i čujemo. Thank you.
živjeti, ali je lako voleti, ali je lako voleti tebe ljubavi. Nije lako živjeti, ali je lako voleti, ali je lako voleti tebe ljubavi. Život si mi promenila sve u jednom danu, juče tuža noća sreća zatvara kafanu. Život si mi promenila sve u jednom danu, dočekao sam i ja ljudi sreću obećanu. Živjeti, budilo je svuda, ljubav mi je čudo, ali čini čuda. Nije lako živjeti, budilo je svuda, ljubav mi je čudo, ali čini čuda. Život si mi promenila sve u jednom danu, juče tužan, noća srećan, zatvaram kafanu. Život si mi promenila sve u jednom danu, dočekao sam i ja ljudi sreću obećanu. Živjeti, možda tako mora, dok te ljubim molim se da ne svane zora. Nije lako živjeti, možda tako mora, dok te ljubim molim se da ne svane zora. Život si mi promenila sve u jednom danu, juče tužan, noća srećan, zatvaram kafanu. Život si mi promenila sve u jednom danu, dočekao sam i ja ljudi sreću obećanu. Hvala ti za ovu divnu pesmu. Nastavljamo dalje naš razgovor. Ti si ovako jedan jako zanimljiv i neobičan, ne znam da li da kažem muzičar ili pevač, i sviraš i pevaš. Šta je teže, odnosno šta je lakše, da li je problem uskladiti glas, razmišljanje na tekst pesme ili prste na note? Pa dobro, kad čovjek voli to što radi, zaista Vesna, ništa nije teško. Čak i neki trenutni umor se zaboravi čim se uzme harmonika, čim se zapeva. Naravno, neću sad da nešto šminka, mislim da se razumemo ljudi, pa prođemo stotine i stotine i hiljade kilometara. Koliko puta mi se desilo, recimo, da normalno radim u svojoj advokatskoj kancelariji ujutro od 8 do 4 popodne, dođem kući, samo na brzinu se istuširam, obrijem, ručam, sedam u kola i idem na neki festival, neko muzičko druženje, neko televizijsko snimanje, neko studijsko snimanje. To se dešavalo milion puta. Ili da ujutru, recimo, dođem u 5 ujutru kući, također samo malo drabneš 2 sata i ponovo u kancelariju. Dakle, nije to baš tako lako, ali ljubav, volja i upornost sve pobeđuju. Tu nema nikakve dileme. A što se tiče, pitali ste me kako se usklađuje pevanje i svirka. Pa slušajte, ja sam uvek voleo velikane narodne muzike koji su bili virtuozi i dan danas su, kao što je Batakanda koji je svirao i pevao, moj pokojnička Novica Negovanović koji je svirao i pevao, poštovani Ljubo Kešelj koji svira i peva, a da ne pričamo, recimo, što su mnogi harmonikaši kasnije nastavili svoje karijere kao pevači. Kad to kaže, mislim na Boru Spužića Kvaku, mislim na Čika Milančeta Radosavljevića, mislim na pokojnog
Savora Dusinovića. Tako da ja nisam ni prvi ni posljednji, jeli? Ali kažem, eto, ljubav, volja, upornost, sve pobeđuju. Ja predlažem da čujemo jedno kolo. Slažem se. Zaista uživali u ovom divnom kolu, ali razgovor nastavljamo dalje. Sale, ajde da se vratimo na pesmu Veličanstvena, ko je radio tu tekst, ko je radio tekstove za pesme koje se nalaze na ovom albumu i ko je radio celokupne aranžmane. Ovako, što se tiče Veličanstvene, meni je to, da kažem, jako draga pesma. Ona je, eto, snimljena 2020. godine. U jeku korone, ja sam zapravo dva dana pre nego što je bila ta nesrećna korona, dobio Veličanstvenu i onako sam je preslušao i onako ljubav na prvi pogled se desila. Nazvao poštovanog Zorana Matića i rekao, Zoko, ovo je za mene. Za Veličanstvenu čak postoji jedna anegdotica da je veliki Miroslav Ilić za malo trebalo da snimi Veličanstvenu, ne znam iz kog razloga nije do toga došlo. I hvala mu na to. I hvala mu od srca, neka je živi, zdravo, uvijek sam ga volao i poštovao kao pevača, nisam propuštao njegove nastupe i u Paraćinu, i u Jagodini, i u Beogradu kao student. Dakle, ako je to tako, ja mu se puno zahvaljujem i onda nije kome rečeno, kome suđeno. Naravno. Ta pesma dođe do mene, mi smo to snimili u studiju Slavka Kuzmanovića Cakija u Beogradu, a nešto kasnije smo snimili i pronašao sam Ljubav pravu sa kojom sam nastupio na Velikom Beogradskom saboru, Saboru narodne muzike 2022. godine, sa koga nosim najlepše utiske. Zaista bilo je prelepo učestvovati i čast mi je naravno bila velika. Pa onda imamo jednu lepu laganu dvojčicu na novom albumu koja se zove Dva sata nasamo, sa koju sam ja pisao muziku i tekst, a snimljena je u studiju i produkciji Dragana Savića Gule, čuvenog
harmonikaša, producenta, ličnog harmonikaša Mitra Mirića, kome se puno zahvaljujem. Pa tu je jedna Kvakina pesma za koju sam također dobio puno nagrada, eto, i od strane Udruženja estradnih umetnika izvođača Srbije za najbolju pesmu festivala u Rumi, pisanu u duhu narodnog stvaralaštva. A pored tih pesama stavio sam naravno na CD i nekoliko kola. Kao što smo čuli, Ninino Happy kolo posvećeno mojoj mlađoj ćerkici. Pa tu jedno Svemirac kolo i tako. Pa Nenin Urnebe za stariju ćeru. I tako, uglavnom, ko šta voli neka izvoli. Evo, ja sam, ceneći vas, ceneći vašu televiziju i ceneći vaše gledalce, donao na poklon 5 CD-a koje ćemo pokloniti gledalcima. Dakle, prvih 5 gledalca koji se budu javili na vaše telefone dobit će na poklon moj novi CD. Sviram od srca, pevam iz duše, kako sam ga naslovio. I sve to objavio Siniša Kajmaković iz Bijeljine preko svoje produkcije Renome, kome se također puno zahvaljujem i puno ga pozdravljam. Dragi naši gledalci, čuli ste što je naš gost rekao, znači telefone u ruke, pa ajmo, najbrži dobijaju disk. Saša, ja predlažem da čujemo još neku numeru. Slažem se, sa zadovoljstvom. Uživajmo. Budan sanjam, ta dva sata s njom nasamo. Uz čašicu budan sanjam, ta dva sata s njom nasamo. Čaša vode, parče hleba, drugo ništa mi ne treba, samo bez nje ja ne umem, ni da živim, ni da umem.
su moji dani, dok ne nađu šta mi treba. Tražio sam sjaj u tami, sunce na sred moga neba, lutali su moji dani, dok ne nađu šta mi treba. Pronašao sam ljubav pravu, kao što je Dunav Savu, što sudbina jednom spoji, nikad život ne razvoji. Pronašao sam ljubav pravu, kao što je Dunav Savu, što sudbina jednom spoji, niko živi. Sretog tebe, reče srce da te voli. Tražio sam lek za sebe, lek za dušu koja voli. U sutonu sretog tebe, reče srce da te voli. Pronašao sam ljubav pravu, kao što je Dunav Savu, što sudbina jednom spoji, nikad život ne razvoji. Pronašao sam ljubav pravu, kao što je Dunav Savu, što sudbina jednom spoji, niko živi. Mi smo zaista uživali u izvođenju numere Saše Mrkalja, ali moramo nešto da naglasimo našim gledalcima. Poklon ćete dobijati samo u prvoj premijernoj emisiji, da ne dođe do zabune, jer Saša nama nije donio na stotine ovih diskova, tako da oni najbrže i najsrećniji će imati priliku da imaju primjerak diska u svojoj arhivi. Saša, ovako kada nisi na festivalima, kada ne nastupaš, što onako najčešće pevaš za svoju dušu i kome najviše pevaš? Pa, kad nisam na festivalima, kad nisam na TV snimanjima, studijskim snimanjima, kada nisam na nekim televizijama, radiostanicama, kada nisam na nekim muzičkim manifestacijama, pa često zapevam kući supruzi i ćerkicama. A ništa lepše toga. Pa da, naravno, i to imamo neke naše interne pesmice, koje ostaju u četiri zida. Divno, da. Divno. Nedavno sam se čuo sa mojim dragim Bekićem, jednim stvarno divnim čovekom, velikim, velikim pevačem, velikim kompozitorom narodne muzike, koga jako cenim, znamo se sigurno 20 godina, ako ne i više. Imao sam tu čast da budem gost u njegovom domu još kao student, gde smo zajedno slušali baš neke od ovih pesama koje su se našli na ovom CD-u. I sećam se, on je tada imao malu decu, pa mi je tada nešto pričao da on zapravo isto ima neke interne pesmičice dečije koje oni samo, eto, konzumiraju u okviru porodice. To je divno. Tako da je on divan, zaista ja ga puno pozdravljam, i njega i njegovu porodicu, naravno. A tako i ja nekako, po uzoru na Bekija, često imam neke dečije pesmičice koje mi tako pevamo u okviru porodice. Dobro, stara ćera već manje više, već je to prevazišlo, jeli?
tinejdžerska posla. Ali mlađe i te kako to voli da čuje. A da li možeš muzički da ispratiš njihove trendove? Kako da ne? Kako da ne, apsolutno. Dobro, ja ću priznati ono što smo već malo pričali. Ja kažem jesen, ja neću nikad pričati nešto što nije. Ja jesam jednostavno odrastao na temeljima narodne muzike, slušajući sve legende i velikane narodne muzike i tu nema dalje. Ali meni zaista smeta što danas nemamo kvalitetnu, usuđujem se da kažem, scenu roka, scenu zabavne muzike. Vesna, mi smo generacija, sećaš se kako je to bilo kada smo mi bili dece i tinejdžeri. Pa se sećamo onih vremena kada smo trčali u jugodiskove prodavnice da kupimo tadašnje kasete pa ploče. Mislim da deci iz ovih generacija čak i ne znaju šta je ona traka. Pa sećaš se ono kad pukne traka, prelepimo selo, pa motamo na hemijsku. Pa kako da ne, pa i dan danas ja sam kolekcionar, imam ploče, kasete i uvek se obradujem baš kad dobijem ploču ili kasetu. A sad došlo je vreme faktički da samo jedna ili dve disko kuće u Srbiji fizički proizvode i štampaju diskove. Čini to renome iz Bijeljine i evo ja sam upravo danas tim povodom i gost kako bismo eto čuli malo te nove pesme, nova kola. Ali kažem, tužno je što je diskografija u tom smislu zamrla. Nemam ja ništa protiv društvenih mreža, naprotiv, i protiv YouTube-a, naprotiv. Tehnologija mora da ide napred. Naravno. Ali samo mi je žao ako se time guši nešto što je lepo, što je tradicionalno. A to je ploča, kaseta, CD. Tako da kažem, eto, pitali ste me, vraćam se na ovu temu, zaista ja čujem šta, recimo, moja starija ćerkica voli da osluše, ali mi je žao kada, eto, pita me, pa dobro ćero, tvoje generacije, da li sluša Đorđa Balaševića, da li sluša Riblju čorbu? Pa znamo za njih. Što je zaista poražavajuće, jer ja i dan danas, ma gde, pevala recimo Riblju čorba, meni nije teško da sednem u kola i da odem da sa uživanjem ispratim njihov koncert. A o Đorđu Balaševiću, da ne pričamo, nažalost, nije više sa nama, ali Đorđa jednostavno treba znati slušati. Naravno. Tek sada, kad već imamo neke zrele godine, kao da počinjem da razumem šta je pesnik teo da kaže. Ali mi ćemo najbolje da razumemo tvoju pesmu, jer si ti naš gost. Sa zadovoljstvom. Veličanstvena bila si i bit ćeš, veličanstvena kao zora svićeš, kao kraljica koja milost pruža, veličanstvena kao rajska ruža, kao kraljica koja milost pruža, veličanstvena kao rajska ruža. U tvoju čast ja čaše dižem, tebi u slavu bisere nižem. Prelepa ženo, carstvo je tvoje, pa onda uzmi i srce moje. U tvoju čast ja čaše dižem, tebi u slavu bisere nižem. Prelepa ženo, carstvo je tvoje, pa onda i srce moje. Veličanstvena zvezda sjajna, veličanstvena, kao večna tajna, kao ikona što mi kuću krasi, veličanstvena, dušu da mi spasi, kao ikona što mi kuću krasi,
veličanstvena, dušu da mi spasi. U tvoju čast ja čaše dižem, tebi u slavu bisere nižem. Prelepa ženo, carstvo je tvoje, pa onda uzmi i srce moje. U tvoju čast ja čaše dižem, tebi u slavu bisere nižem. Prelepa ženo, carstvo je tvoje, pa onda uzmi i srce moje. Čaše dižem, tebi u slavu bisere nižem. Prelepa ženo, carstvo je tvoje, pa onda uzmi i srce moje. U tvoju čast ja čaše dižem, tebi u slavu bisere nižem. Prelepa ženo, carstvo je tvoje, pa onda uzmi i srce moje. Niko nije proživeo život kao ti, u lepote pesama žena ljubavi. Sve kafane znale su te i bojevi svi. Niko nije proživeo život kao ti. Pesme tvoje pevat ćemo i poneku popit ćemo. Život mora jednom proći, samo merak neće moći. Život mora jednom proći, al sećanje neće moći. Zaljubljena setna srca pesmom si lečio. Ej, da je sreće, još bi s nama bio. Sve kafane znale su te i bojne bi svi. Niko nije proživeo život kao ti. Pesme tvoje pevat ćemo i poneku popit ćemo. Život mora jednom proći, samo merak neće moći. Život mora jednom proći, al sećanje neće moći. Uvek kada ovu pesmu
sa nebesa čuješ, nek ti dušu ispuni, e moj da tuguješ. Sve kafane znale su te i bojeni svi, niko nije proživeo život kao ti. Pesme tvoje pevat ćemo i poneku popit ćemo. Život mora svima proći, samo merak neće moći. Život mora svima proći, al sećanje neće moći. Thank you.
Poštovani gledalci, samo za vas, a i za mene u studiju, za mog kolegu, iskoristit ću svoju slobodu da zamolim Sašu da nam nešto odsvira i otpeva ovako uživo na, što bi vi muzičari rekli, na suvo. Sa zadovoljstvom. Izvoli, Saša, ali poštovani, uživajte. Gde sam bio, zašto su mi oči plačne, zbog čega sam suzelio, zašto su mi oči plačne, zbog čega sam suzelio. Stajao sam kraj mezara,
ulica, ali joj ga nisam dao. Hvala ti. A koju pesmu bi otpevao i osvirao samo za tvoju suprugu? Samo za moju suprugu? A, pa ima ih više koje ona jako voli. Ajde, jedno onu. Pa dobro, pa. Naj. Pa neka pa to bude... je tvoja pesma... Neka bude to veličanstvena. Veličanstvena. Ma da veličanstvenu smo čuli ovako, ali zašto da nema... Ajmo jednu strofu veličanstvene. Jednu, uživo. Uživo, a jednu strofu pesme koju tvoja supruga najviše voli. Kako da ne? Veličanstvena, bila si bit ćeš, veličanstvena, kao zora svićeš, kao granica, tvoja milost ruža, veličanstvena, kao rajska ruža, kao granica, tvoju milost ruža, veličanstvena, kao rajska ruža. U tvoju čast ja čaše dižem, tebi u slavu biser nižem, prelepa ženo, carstvo tvoje, pa onda uzmi i srce moje. U tvoju čast ja čaše dižem, tebi u slavu biser nižem, prelepa ženo, carstvo tvoje, pa onda uzmi i srce moje. Ovo je bila tvoja pesma upućena supruzi i hvala Miroslavu Iliću što nije uzeo ovu pesmu. Hvala Miroslavu još jednom. A koja je to pesma koju supruga najviše voli da čuje? Pa upravo ovo. Dobro, to je onako tvoja poruka njoj. Da, a ja jako volim pesmu i eto prilike da se setimo velikog pevača narodne muzike koga mnogi znaju, a možda ima neko da ga je zaboravio, ali ja ću se evo podsjetiti ovom prilikom na velikog Čika Branu Markovića, čovjeka koji je snimio jedan od najvećih hitova u narodnoj muzici, to je Moj život je ruševina stara. Jako sam ga volao, jako je volao od mene. Lično smo se poznavali, bili jako veliki prijatelji. Čika Brana nije više sa nama. Eto, Boga mi sad će 3 godine kako nas je napustio. Ali je zaista, ja kažem, uvek sam to govorio, ne znam pevača koji je snimio manje ploča, a da je ostavio više hitova. Čika Brana je otišao, pesma je ostala. Slušamo je. Pesma je ostala, da. Ona koju volim nije više tu, čeže je u duši i u srcu mom. Zato sada stalno ja mislim na nju i na srećne dane što provedu s njom. Moj život je sada ruševina stara, ona mi je odnela srce iz nevara. Moj život je sada ruševina stara, ona mi je
odne srce iz vedara. Prazno mesto njeno, prazan svaki kut, pusta svaka staza, biva na ljub. Zbog nje moje srce drhti kao krut, od kada je nema, tuga mi je drug. Moj život je sada ruševina stara, ona mi je odnela više nego dana. Moj život je sada ruševina stara, ona mi je odnela srce iz nedara. Pa bravo za tebe. Ne bih se ja složila da ti trebaš da se baviš muzikom i da se pojaviš samo na festivalima. Ja vam, poštovani gledoci, predlažem da vi sada trkom odete na društvene mreže i da potražite, zamolite za prijateljstvo našeg gosta Sašu Mrkelja i da počnete da ga angažujete za neka vaša manja i veća veselja. A šta najčešće pevaš tako kad je neko društvo, kad se okupite, ne znam, ajde da ne kažem u kafani, ali možda u neka porodična okupljanja, slavlja, jer te teraju prijatelji i familije da uzmeš harmoniku i da sviraš? Pa kako da ne, pa jednostavno nema šanse da prođe neko veselje, porodično okupljenje i u familiji među prijateljima. Saša, dođi na ručak, ali ponesi harmoniku. Da, to tako ide kod mene, znate, tako ide kod mene. E, slušaj, dođi porodično, baš volimo da se vidimo. E, ali ako se setiš, ponesi harmoniku. I onda je stvar jasna. I onda se lepo družimo, zasviramo, zapevamo. Eto, baš... Šta voliš na novijeg datuma da sviraš i da pevaš? Od novijeg datuma? Pa upravo evo, ako ćemo pošteno. Eto, prono što sam imao pravo, neka to bude. Sunce nasred malga neba, lutali su moji dani, dok ne nađo šta mi treba. Tražio sam sjaju tami, sunce nasred malga neba, lutali su moji dani, dok ne nađo šta mi treba. Pronašao sam ljubav pravu, kao što je Dunav Savu, što sudbina jednom spoji, nikad život ne razdvoji. Pronašao sam ljubav pravu, kao što je Dunav Savu, što sudbina jednom spoji, niko živi. Ja sam te namerno navela da mi sviraš i pevaš uživo, baš zbog ovih manjih i većih veselja, tako da... Sa zadovoljstvom, pa naravno, ja volim živ kontakt sa ljudima, sa publikom, kada razmenimo emocije, ovakve, onakve, živi smo ljudi. Naravno. Saša, želimo ti puno uspeha u daljem radu kada je muzika u pitanju. Želimo ti puno uspeha u daljem tvom primarnom radu. Gde ćete boljeg advokata koji svira i peva? Pa šta vam više treba? Naročito oni koji predaju zahtev za razvod braka. To govorim iz iskustva. No, šalu na stranu. Pa ima jedno lepo kolo na tu temu, ali nekad ćemo drugi put. Nekad sledit ćemo priliku. Saša, nadam se da ćemo se videti na nekom od narednih festivala. Pretpostavljam je da je veliki broj festivala pred nama, kako nam se bliži leto. Šta je prvo što nas očekuje? Tako je, tako je. Pa evo ja pozivam sve gledalce i vas kao televiziju u ime mog prijatelja Gorana Dabića kao organizatora
velikog sabora harmonikaša u Lugarčini, koji će se održati 29. ovog meseca, 29.6. u Lugarčini. Pozivam vas da dođete, da svi ljubitelji harmonike dođu u Lugarčinu, gde ćemo se družiti, svirati, pevati. To je dakle veliki sabor harmonikaša koji se organizuje tradicionalno već nekoliko godina. A Boga mi, eto, primio sam pre nekoliko dana pozivi za dane Buce Jovanovića za 20. juli u Barevu. I prošle godine sam bio gost, zahvaljujem se Radetu Gajiću na organizaciji. To je zaista jedan divan festival gde se čuva uspomena na velikog Bucu Jovanovića, Iliju i Miliju Spasojevića i Radoja Mitrovića Barajevca. Učešće vrlo eminentnih estradnih umetnika. Prošle godine sam vrh estrade se okupio, svirali smo i pevali uživo uz orkestar Zorana Vlajića, pa tako i ove godine 20. jula, Bože zdravlja. Tako da je, eto, u planu još nekolicina festivala, ali svakako u zdravlju i veselju da se vidimo i družimo. Mi se nadamo da ćemo biti u prilici da ispratimo sve festivale koji su pred nama. Želimo ti puno uspeha kako na festivalima, tako i u izdavanju novog CD-a. Nadam se da spremaš nešto novo. Pa, gde ćete novi od ovog? Pa, zašto da ne? Ma da, ruku na srce, Vesna, naveli ste me sada na još jednu stvar da vam kažem. Eto, pošto ja zaista ne mirujem, uvek ima tu pozitivne energije i volje da se napravi nešto novo, jeli? Tako da je me moj veliki prijatelj i uvaženi stari kolega Srba Mišković Pašnjanac, sa kojim sam gostovao u prošloj emisiji, pozvao nedavno i uradili smo jednu lepu pesmu koja se zove Život si mi promenila. Moj tekst, moja muzika, vidjet ćemo, nadam se da će ta pesma lepo proći, ona do duše nije na ovom CD-u jer je snimljena pre par meseci, ali već je krenula. Ali imućemo prilike da čujemo. Da, naravno. Eto, dobila je prvu nagradu, kao što smo rekli, u Rumi za interpretaciju. A eto i moj prijatelj Dragan Savić Gula i sa njime sam završio jednu pesmicu, novu. Ima dosta planova, ali Bože zdravlja, polako. Neka gledalci i slušalci najprej konzumiraju, uživaju u ovim pesmama i kolima koje smo izdali, pa ima vremena i za druženje i za neku novu emisiju. Hvala ti puno još jednom što se odvojio vreme da gostuješ u našoj televiziji. Hvala ti na ovim divnim pesmama, sa zadovoljstvom ćemo ih slušati. Hvala vama najlepše. Hvala vama na pozivu, dragi prijatelji. Uživajte uz kanal televizije Braničevo i uz nove hitove Saše Mrkalja.